Duo, sklek, pokriti, lek, evo nas. Ranac. 2400. Solidan, ima unutra crevo. Ima i ovdje za flašicu. 1,5 dl. I tako. To je solidno. Šorcevi. Onako. Ovo je sve bez veze. Trajao patike 6000. To je. Ovo. 8400, sad sam ja kupio Nike za 8700. Nebo i zemlja, to je sve tvrđon. Idemo dalje sa ovim majicama. Ovdje sam bio, ovdje sam pokazao. To je ovo. Sad je opet ovo kalenje, ali neki fin mekan materijal, ali nemate ono jačanje, to su vam onako za šetnje, ne znam što, nije baš ovo sportski. Majice 1200, pa sliče na one Nike-ove koje su po 4000. Tako da 1200 majice, polijester, super. Nema neke, ima ovo sa strane, ovo je malo da diše. Dobro, dobro, solidno. Ko mi sviđa boja, znači ok. Patike isto, ovo sve bez veze, evo kao. John, to je sve sranje. To je obično su ove što imam žute. Samo što je znak izgleda obrnut na opačke. Evo, ko mi ne veruje, ne veruje. Jel nema? Ne, nije na opačke, nego je ovaj bledunjav. Ja imam sa crnim, da se vidi. Ove su super majčice, ove sa ovim rukavima. Super ove. 1200 i naravno kad spustite, na primjer 800, to je ok. 1200 i ove. Isto ima za prste. To je to, polijester, fino, malo greje, malo... Fine, ali nije baš ona ekstra sportska. Ovo je 2400 ovako. Sam materijal. Ovo se najviše isplati još ako spuste negde za 800 kinti, ovo je boli glava. Ja nosim već 2-3 godine. Nastavljamo s patikama, ali to je sve bez veze. Body. Ovo je znači za ženski deo. Pa šta da komentarišem? Pa imate dobri kelanke, ove. Ove su onake 1800, onako imate džepić sa strane, 1440, solidan materijal, ali sad ovo je 1200, ova majica, atletska, dobro, okej. Ovo je 1800 ove, samo što nije ovo profi za trčanje, a ovo je... Baš, ovo ima šorčić 2100 sa ovim hjelankicama ispod. Prsluk 3600, skup. Evo ova majica, ovo džabe što je 480. To vam je džabe, a sve to isto, evo imaju kao rupice. Ovo sam već malo kao solidan šorc, 960. Evo, 1200, isto nije skupo. To je malo tanje, onako. Evo, sad imamo i ove šarene. Sad ovo treba da ide za profi, znači 1440. Ekstra, ovo lagano, znači baš ono uživancija i strečije. Znači baš uživancija za nosi, da, ovo je vrh. Ovo je vrh 1440, ako se napravi neki popuz za 1100-200, vrh. Baš je fino ovo streč. Lagan, prozračan duks. Znači, super, ima ovo za prste malo ovde. Učite palac. Pa super fora. To je sad ova crna varijanta sa ovim. Ovo bela su žuti. Imate ove odlične helanke, ove već. Nije ovo ivica baš neka, ali...
onako kalenji kalenji. Evo ima sa džepom ova 3600. 3600. Ovo se vidi. Ja sam ovake kupio sa ovim. Znači ekstra su, ja sam ove za 3000 kupio. Ovake neke, ali cele su bile sa ovim. Tako, ovo je super. Ali 3600. E sad imate ovu jaknicu. Jaknica jaka, dobro, može i za kišu i za ovo, ali 7200. E sad Tana Šuškovac Super 1800. Ima i ovaj, znači ekstra, 1800. Vidimo šta ima. Znači ima kapuljaču i ništa ova. Ovo je ivica, znači sasvim običan, ok. Ima ovaj jedan džep. Jedan džep. Da stavimo šta? Dobro, mali džep, nije toliko veliki. I tako. Slica ova. Znači samo šuškac, nema nekih postava, nešto. To je to. Pa, solidan. Zgodan za pakovanje, mogu se spakuje u džep. To je to. S ove strane imamo za decu, imamo helanke neke. Tako da kalenje isto. To je za decu. Evo, ima i sprinterice. 3600 su sprinterice. Tako. Idemo dalje. Evo nešto za plažu. Pa onda imamo ove kupaće. Imamo plažne ove patike. 1200. Znači kupaće ovo ono body i papuča. A ovde 1200, mogu bi neke papuče da kupim. U arena, brate. U, ovo mi se sviđa. Koja cena, brate? Ček, ček, ček. A, kolekcija. Evo, našao sam arena. Ovo je 1800, spušteno sa 3000. Ovo je super, samo što je 45. A meni treba veća. Ovo je na 47. Evo ima dole, brate, arena. Sad ću da vidim. Tako to i ovi kupaći. Eto one ovaj, papuče arena. Do 45 najveći broj. Eto, to vam je informacija. Ovaj, kupaći. Ima i kapa. 480 kapa. Speedo, vidimo arena. Speedo, mora arena, brate, ima neka. Peškirići neki, 720. Imaju vezicu pa se skupe, savije se. 720, ovi duksići. Topli reciklirani fliš, kratak rajfišus. Aha. Samo malo za... E, sad imamo jaknice, ove fine što sam gledao u onom snimku. Jaknice. 200.800. A čekaj, ova planinarenja ili za decu? 1200 nekih čizmica. Čizmica. Evo ove kao tople pantalone, ne premočuje. 3600. 2800 jaknica. Solidno, ima neka postava, ovo je 6600. Ovo je baš jaka. To je glomazno. 7800. 7800, to je jako glomazno. Znači ovo, idemo ove jaknice. Evo idemo ove tanje da vidimo. Da vidimo tanje. Evo, ovo mi je moja preporuka, 2800, još ako bi spustili malo cenu, evo, dobijete i torbicu ovde, ne znam, nije to za spakivanje jakne ili šta je. Znači, evo, super, ima i kapuljača, znači ima lepa postava za 2800, ovo je do 166 cm, 14-15 godina za žensko, znači super jakna, znači 2800, 2800,
to je ta, brate. Znači, super, pravi izbor. I još ako spustite nešto, znaš, za 500 dinara kad bi spustili, neka je popust, brate, i to je onda vrh. Evo ovo 2400. Vidite da je ovo 2800. Nije to to. Ono je pravi izbor. Ono, znači, treba pronaći tačan proizvod koji se zabere. I ovo sve dečije, naočare. Waterpolo kapice. Ovo ono, lopte za vodu. Šorsevi neki VIP. Rančevi. 6000, 3000. Velik rana, solidan. Ovo je solidan za 3000. Alpinizer. Naočare su bez veze u principu. Ove neke jakne. Znači, treba odaberete jaknu. Prava. A da je dobra. Da nije previše skupa. Znači, ovo je 6000. To je mnogo, znači da je 3-3.500. Znači, ono, videli ste jaknu 2800, to vam je najbolje, ali neko to brojevi, nešto za ženske i pitanja da imamo neki veći broj, to. To je to, brat. Nešto kao šuškoc, kao jakna, znači mnogo, ovo je 1800. Ovo, to je kao kabanica, samo za žensko. I ovo, pantalone, kad je kiša, znači preko pantalona svojih obučete, izađete na kišu. 1600, brate, eto. Samo kišne ove pantalonice, preko svojih obučete, idete na kišu i onda dođete na posao i skinete pantalone. To je, znači do posla nosite i skinete, ono vam kao šuškoc lagano. Znači, to je fora, 1800, ok. Ima onako one jakne, neke, eto, 12.000, 12, evo, 7.200, ništa specijalno. Ono su napravili ko za onu decu, ono, 2.800, to je to pravi izbor. Znači, ne, evo, kao neki duksići, ovo, ono, 1.700, onako, toplo. To je to, ništa specijalno. Opet neki duksići, ovo, ono, 1200, ništa posebno, jakni 13.000, lepa, ali je skupo, 12.000, skupo, rukavice, vodootporne, svestrane rukavice, znači za šta hoćeš, ovo, mnogo toplo, to znam, nama ne treba. 4200, nešto, 6000 jakna, skupo, evo vam isto ovo za kišu, ovo nije elegantno, evo su ove 960, ove su jaknice, to je odlično. Eto sve nešto za kišu. Idemo, završamo peti nastavak, ima još cipela, ovi onih, eto, gledam neke kao, još neke kao trenerkice, nešto, ovo ono, šuškavce, ali nema, 6000 je dobar, 6 i nešto. Završamo peti deo, Decathlon, Adule Sklep, popiti lek, znači imamo još malo ovo za planinarenje, tako oprema, ovo ono. I to. I još ima malo sportske opreme sad ovaj deo. Sve morat ću još da napravim i šesti snimak. To je to, Dules Klek, pokret je lek. Znači, planinarske torbe, kamper, ranci, manji, veći, tako to, boce. To je to, Dules Klek, pokret je lek. YouTube kanal, ćao, prijatno.